Evo, dobro sam sanala, kako si ti? Start, brže, sine, navala, evo, zovu iz pošte, kaže, ima 40 km je kolona, samo više čekam da nazovu, brže, ne, startaj! Evo, opet nije, startaj, sine! Evo. Tako je, tako, kako se zoveš? Adelina moje ime. Jesi čula za benzinsku Ina? Jesam. A jesi za Adel? Jesam iz Adela Znači, čula. Adel i Ina, Adelina. Bravo. Samo jedno pitanje. Može. To je zašto sam s tobom došla live. Ja i moja familija bi htjeli malo da ti olakšamo, da ti malo pomognemo. Da nije pare kakve u pitanju. Pa, otprilike. Može, može. Pretvoren sam u uho. Ali pošto ne želimo da to ide preko TikToka, jer TikTok uzma dosta svoj dio, pa smo Dobro. te htjeli pitati, jel može nekako da na drugačiji neki način pomognemo. Naravno. Hadžić Adel, Dobro. Sazin, Bosna i Hercegovina. Niste ti, više ne treba. San Sazino znači BiH. Hadžić Adel. Važi. Ok, još sam Adel i kažem, Western Union ili Western? Vi jeste. Western, kaže Adel. Važi. Nazivne iz polja. Evo, mama kaže da ti kaže da sam i ja iz Cazina, iz polja. A mama odakle? Mama je iz Bosanske Gradiške. Znači, babo je iz polja. Babo je iz Cazina, rođen je u Toromanjima, to jest u Gornjoj Koprivnoj, ali imamo kuću u polju. Ti si me totalno sad brzine pomiješala. Ja. Mama je iz Kuvajta, babo iz Koprivne, rodio se u polju. Mati me zanula u polju, kuću napravila tu, pa je prodala, pa drugu kupila. Šta ti žena hoće od mene, sine? Želim samo pomoć, ništa Pa, drugo. sine, znači, za ti 3-4 hiljade eura što mi planiraš posle, da ja se ovoliko stresam. Izvi, nemoj se stresati, onako imaš stresa sad koliko Ma, hoćeš. ne da, nikome. Dede, ti vidi mater, bogat. Ovo mi je sestra. Hajde, sestru, mamu, kada? A čekaj, pošto svi te tamo gledaju dnevno, pa sam pobjegla vamo da se ne čujemo duplo. Mama, brzo! Evo, vidiš. Mama, Dino, pa gdje su fanovi? Gdje ste Evo, Malek. Oh, joj, vidi, el pa čora. Bravo, Dino, sine. Gledaj šta žena prati, pa čora, to. Jesi vidio da sam i ja kralj? To, sine, ali sutra isto svi na Western, ne samo jedno. Obavezno. Važi, šaljemo. Recite mi, odakle ste? Rodom iz Koprivne, a imamo kuću u polju. Ma gdje vi živite, da vi niste gdje vani? Jesmo. E, da si rekao nismo, i ja bih rekao ne idite na Western Union. Jesmo, jesmo, u Austriji smo. Svaka čast. E, sada kažem. Vi, što mislite ovo na TikToku, došlo lav, došla mačka, došla sisa, došlo ovo na... Znaš koliko ovakvih ima insana kao on i ova porodica? Kažu, nećemo mi dati tamo pola, lakše je da damo 20-30 eura one provizije, da ti digneš svu masu, sve novce. I nisu oni baš ovo meni poslali narode, što ja nemam para, nego što oni vide šta ja radim. I hvala vam da vas Allah nagradi. I ne morate mi ništa poslati, ali već ako ste odlučili, znači, obećanje, znaš li ti, brate, šta znači obećanje? Šta? Obećanje, obećanje. Sad će tvoj brat reći, i to je tako. Kada ti dođeš meni i kažeš, brate moj, gdje si, imam neki problem. Bi li mi dao 500 eura u zajam? Vratit ću ti 25. augusta. Kajem ja, može, evo i. Ti si meni, šta? Dužan. Dužan, Ne dužan. tako. A znaš što je obećanje? Isto. Dug. Da. Znači, ti si meni obećao i to je dug. Dužan si to da uradi. Dobro, evo ga upade u studiju. Jedno, aj mama, evo čekaj te čuvaj. Izvini, brat, znam da ga čekao. Aj mama, evo familija, sva jebo, ja mater. Evo, brate, pozdrav familiju. Izvini, brate, molim te, znači što je kasnije, gdje? Evo ljudi, imao sam trening sad sa ovim Alanom, Adelom. Adelom, imao sam trening sad, pa
imao sam 25 sklekova, a 5 sam mečeva odradio, to sam imao sve odradio. Da. Ja bih pozdravio vas, svoju vašu familiju, i pozdravio ga gospodina Patka, želim mu zdravlja od srca. Što više mene pozdravlja. Da ga Allah podari njegove majice, njegove familije. I da vam kažem, ljudi, evo čovjek je na lajvu. Aha. I da vam kažem, nije nešto da se ja nešto ovo... Da vam kažem, ko kaže, ljudi, da narod ne pomaže Patak, Patak ljudi pomaže svakome. Požuri, hajde što si ti se upario sa ovo trening, ali ja počneš spart. Kreni, ja govorim o tebe. Patak, svi ga zapratite. Patka, najbolji je gazda. Nemoj niko da me prati, bioš bolam ti govorim šta ti se stavio. Kažu, ide Patak! Znate kako? Evo, gledaj vam. Nije gledaj tamo, gledaj. Patak što pomaže, ali on i osvijesti druge ljude, tako da ljudi... Ja kažem nešto je pred vas, evo ja ću pred njim već. Jarane, da mu treba Jarane krvi, nek ja krepam, njemu bi dao. Svaka je ta. Jesam, Boga mi, ja kažem. On je moj otac i bit će ako boda, ja mu želim sreće. Ja sam bio brate, otac, a on stari od njega. A za njega, Jarane... To je prvo otac. Leti, leti! Zvoni telefon, brate, zvoni. To je ono. Jedva smo ufatili ovo, jel ne džib? Sanjela, htio sam samo tu reći da što ti pomažeš drugima, ali još veća možda stvar što ti osvijestiš i narod oko sebe. Pa to mi je... Potakneš mnoge da se pokrenu malo, jer današnjica jednostavno te zakoči, ne razmišljaš ti o drugima, mi zabaviš se o sebi. Gdje i ti još, hajde na hodnik, evo. Ko ti je čovjek naoč, ali imaš u zenci onega džaba kad doješ optika oko. Pa ne šta pričaš. Evo ti ga, evo ježi, evo ga. Nemojem ga, u lojemu se ovaj. Optika, kako se zove u Zenci? Optika oko. Optika oko, Zenci, znači, staviš naočare, njihove. Evo na javu. Dobiješ još 2-3 oka po glavi. I kurije oko dobiješ dole na 5. Nama. Evo, to je tvare, znači reklama je vrhača Zenca. Oko, kako si rekao, oko Sokolovo, ja. Besplatan imaš pregled. Normalno da je besplatno. Sve ima besplatno. Sve ja još da plaćam, da nosim naočale na dare. Ja nosim naočale na džavu. Ništa, optika, oko, svi dobro. Dobro, bježi na hodnik, dosta. Eti. Hvala optika, oko, brat moj. Hvala Aldin, hajde tam na hodnike. Eto, prekidi na ajme. Resno si ti uvajno. Imaš neke pozdrave. Šta si ti ono rekao, brate, pa me prekinuo on hodnjak. Žao mi da ga, znaš, ignor. Evo ga, cih mi se javlja. Rekao sam da je to velika stvar što ti pomažeš, a možda još veća što postakneš druge ljude da se osvijeste malo, pa da i drugi pomognu. Gledaj ovo. Poslušaj sam. Sad ću... Ako nekom je to smeta, nek mi halali, ali ja moram. Mislim, nek mi halali. Ja moram, citirat ću ti 2-3 ajeta iz Kur'ana. Znači, sura, jer je telezi u kez bubi din, fe zali kelezi jedu u letim. Vela ja hudu, alata, amin, miskin, miskin. Ješ čuo za riječ miskin nekad? Ma to je miskin, ješ čuo? Nisam, iskreno. Kaže, nemoj ga, to je miskin. Prevod te sure ide ovako. Sinoć sam govorio, preksinoć, svaki dan to govorim i Adelu i svima. Kaže, znaš li ti onog, poznaješ li ti onog koji sudnji dan poriče? Nema to. Kaže, to je onaj koji grubo odbija siroče. I da se nahrani miskin ne podstiče. Pa sad ovo. Ne kaže ti gospodar, dadni para. Nego ti kaže, ako nemaš para, možeš doći do nekog čovjeka koji ima i reći mu, brate, ona je gladan, haj daj mu 5 maraka, podstakni ga. Ja radim na drugi način. Ja dođem do nešto parica i javno to nekom dam.
Ne zanima me šta ćete vi misliti javno, nejavno. Ja sam dokazao ko sam ja. Druga stvar, ako neko ima, ko smije dati 60.000 eura za neko dijete, a valahi neki dadne javno. U pravu sam. U pravu, sigurno sam u pravu. Nek vidi onaj Vučić što one gubičerne mlati, fabrika, dnevnik, otvara se put, ugasla se septička, on je otvara, dijete u snijegu, on leti. Halo, dečko, stipu taj mu na fikluk. Lucija ne hoda. Istina. Uli, otac te jebo, usrana, uli. Ovi kao radi privatnosti neke ne mogu na pinku primiti mene. Pa ne možeš zato što znaš kakav ide, kakav tu sprajc ide. Ja se ne bojim u sred Beograda to reći, u pinku. I sam bi došao. Ja kažem šta mislim. I nekom kaže, dođite pred pink, moji fanovi, Srbi, koga ima čovjek. A ja bi rekao na pinku, neka dođu i moji Srbi. Pa bi ga ja pitao ko više ima ljudi u Srbiji što ga cijeni i poštuje. Šta vi radite? Vi se izigravate sa sirotinjom. Napravio se onaj kupleraj tamo, onaj razvrat, najgori što može biti na svijetu. Niko ne kaže čerkama i sinovima, nemoj gledati zadru, nemoj gledati patka. On se drakira, jebem ti mater, jesi ti vidio da se drogira? I da li čovjek drogiran može ovako da priča? Evo, otkad ti pratiš mene? Pa možda od samog početka. Dobro, i ta djeca i te žene, svi? Pa volimo te gledati, da. Okej, okay. Jeste li nikad uhvatili da me je neko ne pobjedio u govoru? Nismo. Niti će. Nismo čuli od koga da zna toliko o vjeri i da zna toliko lijepo razložiti. Ne možeš, brate moj, ti lupati o vjeri. Šta ti misliš da se u džamiji, hvala firmaš, poziva u islam? Da se u crkvi poziva u kršćanstvo? Ne. Onaj ko je u crkvi, on već vjeruje. Pa zašto što? Pa njemu pop ne treba objašnjavati gdje ovako, gdje onako. Nego pope, idi tamo iza kuće one stare, gdje se peče rakija u kotlu. Sjedi s onim ljudima. I reci onome jednom, nemoj balen to piti, ti iš se sam ublijat. Pa kad jednog isupaš, dobro je. Tako i u islam. Znaš koliko sam ja ljudi u kafani za šankom, pod šankom, na stolu, ispod stola, molio, nemoj, brate, psovat Boga, nemoj. Prestali ljudi psovat Boga. Ja imam sad puno prijatelja u areni, dole koji ovo slušaju. I oni znaju, samo je govorio, ba sve psuj, samo nemoj Boga. I dosta je ti ljudi to prihvatilo. Međutim, mi smo krajišni, smi bi opisval, kjer nema grom puku u glavu. Svačaš? Da. Uglavnom, ja što pričam, to je istina, brate. Niti se ja koga stidim, niti ja koga priznajem vam gore. Što se tiče ovih igara i ovoga. Svaka čast ljudima, skidam kapu učenjacima, svima. Al hođe, velkomen kad god hoće. Gledali smo par mečeva, baš zanimljivih. Malo prije si mi rasplakao mamu. Zašto? Kad si bio s onom ženom s kojoj je obećao ni 60.000 eura. Ja sam njoj obećao danas dati 11.200 eura. Međutim, stišlo me problem, nisam mogao nikako. I onda sam se kaznio još za 50. Bravo. Zato ćete vi meni sutra LD 18 eura poslati. Pa nećemo baš 18, ali... Dobro, ne morate ništa, Boga Allah. Koliko se bude moglo, pomoći ćemo, rado. Slušaj, kaže Muhammed Ali Selam, ako nemate ništa drugo, prepolite datulu i dajte, brat. Pa možda nagovorimo još 20 ljudi pa da daju po 20. Znači, prekineš sa mnom pričati, zovi sviju, nagovara, vidi kako ja nagovara, ja sam mokar. Nisam ja tako dobar u priči kao ti. E, brat moj,
To će biti sve dobro. A bit će dobro. Evo vidiš, ja tebe nikad u životu nisam vidio, ni tu tvoju. Hvala Švabo, brate. Ni tvoju djecu, ništa. Smijem život dati da me svi vole. Šta sam ja njima uradio? Ništa. To postoje. Pa tako je. Sejo, sejo. A brate, ti mene reči, kako se ti zoveš? Lirim. Lirim? Da. A prijezme? Toromanović. Toromanović, mir se, brate. Pa smanj to, vidiš da sam u live. Vruće, opa. Evo Švabe, poslao mi neka kola, lete, ja mislim avion. E. Pa gledaj ovo, brate moj. Ne ti da sada slušaš ovo, ne zanima me hoći slušat, ne znam, kažem, evo ti, svi koji slušaju. Možete li se staviti 1-2 minute u poziciju one žene? Vi svi koji imate zdravu djecu. Pa recimo kad od moje sestre ono malo škevren ima godinu i po dana, jebo se mater počne plakat. Aj, bole ga uši, aj, grčevi, to je rat, to su problemi. Daj ulja, daj govana, daj jebte mu mater, nos ga isključe da se neke ili nije mu ništa. Ono je prijatelju problem. Jel' tako? Kome god kihne dijete, lete, razgulše se. Da. Alo, pogledaj ovo. Mi to, Sanele, dosta dobro razumijemo zato što imamo i mi u familiji jedan... ajmo reći, jedno dijete sa poteškoćom nekom i razumijemo te stvari, ali nama je Bog dao, eto, živimo u nekoj malo boljoj zemlji, ajmo reći, pa moramo sebi zaraditi i priuštiti neke stvari. Hvala Bogu. Tako da razumijem sve te roditelje i sve te, kad ti imaš dijete tako i volio bi pomoć, a ne možeš. E, bit će to sve ako Bog da, hajr. Amin. Vjeruj, brat svom. Hvala, Tyson. Tykron. Tako, tykron. Hvala, Rusko. Azra. Evo moge ruske. Jo, otkino nogu, jebo sve svoje. Stavio plastičnu. Sejo, sejo. Hvala moje. Gdje mi je Mitko? Ne, Mitko da nije zaspokod oni. Mitko, ti me reče kako će one sanđe se uvaliti. Ono, ti vičeš od taj spod tebe ide lav. Samo mi daj njegovo ime i prezme iz Novog, iz Pazara, dole iz sela, da ga ja ovdje sprozivam, da ne smije nikak u Pazar otići. Jel čuo, Mitko? Znaš ti moga Mitkonija? Ko, ja? Da. Ne znam. Čuo si milion puta kakaj mi ide, Mitko, ide Azra. A, to jesam, to jesam. Evo, i nama se javljaju, evo Azra iz Dubine. Hvala na svim lijepim komentarima, dosta nam lijepo pišete, hvala vam. Šta pišu, Bogat? Ma svašta nešto, kako smo razumna familija i... Požar mi se javljaju da Haris Bašagić očekuje nagli pozdrav. Ono srčan... Znači, Haris Bašagić čeka nagli pozdrav od nas sviju. Hvala Muamere i hvala Minele. Haris, kako se nekako? Bašegić. Haris, znači Bašegić, ono če... Pa zgledaj ovo, brate. Znači on sad sjedi ovako i čeka sve kad će ja reći. Harise, Bašegiću, pozdravljamo te iz glavnog tabora. Dođi, molim te i obrati se Harisu. Srce me boli, dođi, mir sve, izvini, brate moj. Ide Haris. Ide Haris, daj mu, Adele, pjesma, nama. Idemo, idemo za Haris. Ali daj, Adele, sačka, daj, Adele, čekaj, izvini, molim te, Harise i radi ovi ljudi. Daj odmah mu 6 maraka, da može odmah da splati. Evo, ja odmah ide 6 maraka, gdje nađa, Adi. Daj mu Marko, aj oni pričam, daj. Aj, poslije, evo. Evo, čekaj, imaš ti, evo tebi 50 eura, daj ti meni 94 marke. Nijem sitni. Koliko imaš para? Imaš nijem sitni, džemaj. Ali ja sitni! Daj kad dođe kod El Pačora, kaj nemam sitni. A? Nemam sitni, frajer, sve je jedro. Pa nek ostavi jedno tu jedru. Bašarić, pozdrav za njega i selam ide. Puno ga voli njegov Mirsad i mačor. Sad sam mačor. Zdravljeno srca. Nisam mi se mačor. Želim mu zdravlje njegove majke, njegove familije. Nema majka, umrla.
neko bude laka zemlja njegove majke. Neka bude njemu laka zemlja. Želim mu zdravlja i da mala dragi podari sve najbolje. Da, da majka oživi to sve. I selam alejkum. Pa vidjeli smo ovo kako i damo da majka oživila mi smila da manira. Tako je, bravo oživća majka. Damo da mala dragi dao zdravlja, evo za njega pjesma ide. Vaskrsla mama. Za njega ide, kažu. U svijetu sam život ostavio, volim Bosnu, volim domovinu. Iz jedne u drugu žive. Volim patka, ne sam se rodio, staru majku koju sam dojio. U sjećanju osta samo patak, to je naš san. Čekaj, evo prikoće, joj, vi šta sad napravim? Vide, vide, čitaj, jebem ti. Kažu! Čekaj, ne kažu ništa, čitaj. Daj što? A majke mi, ajde. Tiše, znaš da je umrla komšinica. Ajde, ajde. Umrla, sad ću. Hajde. Pozdravi to gospodina, želimo zdravlje od srca. Ako pogodi kojega gospodina pozdravlja, odmah ide 50 evropljana, odmah. Ne čitam njegovom to sve. Toliko o njegovom pozdravljanju.